Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je sinoć na kraju vanredne sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija o situaciji na Kosovu i Metohiji u replici na izlaganje Aljbina Kurtija da Srbija nije ničija marioneta, već slobodna i nezavisna zemlja, kao i da je na Kosovu i Metohiji prema povelji Ujedinjenih nacija i rezoluciji 1244 jedino prekršen teritorijalni integritet Srbije. Zadovoljan sam onim što smo mogli da čujemo na sednici. O činjenicama smo govorili, o onome što se dešava na Kosovu i Metohiji. Čuli su se naši argumenti koje mnogi nisu želeli da čuju. Nećemo rešiti probleme, ali naš narod treba da zna da ćemo se boriti za njih i za našu zemlju, izjavio je Vučić po završetku sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ja mislim da su naše poruke bile sadržajne i jasne, ni opširne ni oštre, tačne i precizne, odgovorne i ozbiljne. Na kraju videli ste argumentaciju koja se zasniva na ličnoj mržnji, na rezolucijama Evropskog parlamenta, na lažima o velikom opozicionom lideru Sanduloviću i raznim drugim glupostima. O genocidu koji činimo još od načrtanija Garašanina. To je argumentacija. Kada ne možete da odgovorite na argumente o zajednici srpskih opština, kada ne možete da odgovorite na argumente o napadu na jednog i drugog Stojanovića, na Dragišu Galjaka, kada ne možete da govorite o tome zašto maltretirate zaposlene u srpskim ambulantama, domovima zdravlja, opštinama, kakva je to robusna demokratija u kojoj je izlaznost 3%, onda morate da krenete u lične uvrede i dobro je da su to pokazali, dobro je da nisu imali ozbiljniju argumentaciju od toga. Najoštriji protiv nas i najviše na strani Prištine, po onome što sam ja, a pre detaljne analize koju ću da napravim, mogao da čujem i ovako, iako sam bio sasvim fokusiran, tako da sumnjam da sam mogao grešku da napravim, najoštriji protiv nas su bili Velika Britanija i Švajcarska. Bio sam iznenađen veoma korektnim istupom Francuza. Izuzetan istup i Alžira i Kine i Rusije, naravno, i Ekvadora i Sierra Leone i čak i Mozambika i tako dalje, tako da korektni istupi i Koreje i Malte, koje su priznale nezavisno Kosovo. Dakle, to je negde moja analiza, ona prva analiza, morat ćemo mnogo toga da uradimo. Ono što je još važnije je što mi se čini da smo mogli činjenicama da govorimo o onim što se dešava na Kosovu i Metohiji. Neću da idem lakšim putem, već težim, ali slobodarskim, srpskim putem. I u našoj zemlji imate ljude koji imaju stav, ponos, slobodarski duh. Imate i zemlje takve. To su male stvari, ali te male stvari prave ogromnu razliku u odnosu na one druge. I to sam mogao da vidim i večeras. Rekao je Vučić sinoć i poručio da je ovo jedna mala, ali značajna pobjeda Srbije.